Prehvatilište za žene i decu žrtve nasilja u Nišu otvoreno je 2006. godine pri domu za decu bez roditeljskog staranja Duško Radović. Do danas je kroz Niško prehvatilište prošlo više od 500 žena sa decom koje su bežeći od nasilnika spas našle u ovoj instituciji. Prema pravilniku o osnivanju, kapacitet Niškog prehvatilišta je 7 žena sa decom. Prema rečima koordinatorke Zdravke Gigov, potrebe prehvatilišta su višestruko veće. Skoro nikada ovde nije bilo samo 7 žena, već vrlo često i više od 20 korisnika. Pa do pre par dana ih je bilo 19-20 u jednom dužem periodu, sada ih je, mislim, nekde oko desetak, tako da kada je, moram da kažem, kada su nam prepunjeni kapaciteti, stvarno nije dobro ni za koga, ni za same korisnike, jer svako dođe sa nekom svojom problematikom, sa svojim navikama, pod stresom su, zatim tu dolaze žene sa jako malom decom, žene u nekoj starijoj životnoj dobi, žene koje su bile primorane da dođu bez dece i vrlo je teško sve to na jednom mestu da funkcioniše. Moram da kažem, i to je život, to je kuća gde se živi, dođe i do sukoba, ima i lepih stvari, dele i dan i noć, i dobro i loše, i mi sa njima, ali tako je kako je. Prema odluci grada Niša iz 2006. godine u prihvatilištu žene mogu da borave 30 dana. Praksa pokazuje da za to vreme žene malo šta mogu da završe od neophodnih procedura za bezbedan izlazak i često se po izlasku vraćaju na staro, ponovo u nasilje. Pa sva rešenja i svi ugovori su na mesec dana, a onda zapravo žene idu pa pišu ponovo zahteve za produžetak. Sve to zapravo zavisi od toga kako postupak teče pred drugim institucijama i sami znate da zbog određenih promena u pogledu i reorganizacije u sudstvu bilo je određenog zastoja za koji ni same žene ni mi nismo krivi. Par meseci se zapravo je bilo neko latentno stanje kada su predmeti bili u zastoju, sve se to nagomilalo, neke su žene morale da izađu iz prihvatilišta ne ostvarivši ta svoja prava na sudu. Činjenica je da te žene bez podrške i same ne mogu da prođu taj postupak i jako je značajna upravo ta naša multidisciplinarna i multisektorska saradnja u pogledu njihove podrške za ostvarivanje prava zaštite i drugih prava iz okvira porodičnog zakona. Policijske ekipe prve su koje reaguju po prijavi nasilja u porodici. Bratislav Timotijević, načelnik odseka za maloletničku delikvenciju, kaže da se poslednjih godina menja odnos svih nadležnih institucija prema nasilju, da su sve službe senzibilisanije i čvršće sarađuju u rešavanju ovog društvenog problema u praksi. Mnogo se ulaže u edukaciju. Pre svega onog neposrednog policijskog kadra, policijskih službenika, uniformisanih koji će prvi biti na licu mesta. Vrlo dobro znate da smo i tu, naravno, otišli jedan korak napred, da 30% žena radi u policiji kako diktira Evropska unija, što takođe znači da u toj mešovitoj patroli bude i žena policajka koja će na neki drugi način osetiti i primetiti da li je žena zlostavljena ili nije. I naravno, u tom smislu ćemo sigurno ulagati mnogo više i mnogo ćemo češće ići na te edukacije gde će se jednostavno senzibilisati neko ko osjeća empatiju za tako nekim poslom. I sigurno ćemo biti deo te neke patrole koja će mnogo delotvornije, ajde da tako uslovno kažem, rešavati te slučajeve i koja će jednostavno biti na samom licu mesta tada kada žena pozove u pomoć. Jer to je najvažnije. Mada nije presudno. Ja odmah moram da kažem, bez obzira na to, ako se žrtve nasilja ne dobiju neku satisfakciju izlaskom policije i nisu zadovoljne, uvek mogu da dođu u policijsku upravu, uvek mogu to da prijave ili kriminalističkoj policiji ili nekoj drugoj našoj službi, gde će se naravno mnogo, mnogo konkretnije i dublje, da tako kažem, ući u tu problematiku i nešto dokazati. Tako da te neke specijalizovane baš ekipe za to ne bi možda bile mnogo efektne, a odvojile bi, jer znate, u policiji postoje različite vrste poslova. Jedan policajac u uniformi ne može da radi samo jedno, mora da bude uključen u mnoge druge aktivnosti. Tako je slučaj sa školskim policajcima koji su vrlo često i na obezbeđenjima utakmice i svega ostalog. Znači, tako u tom smislu teško će ići ta specijalizacija, ali će ovo biti mnogo bolji efekt jer će širi broj ljudi biti jednostavno uključen u to kako da prepozna nasilje u porodici i kako da tom prilikom reaguje.
I vladin i nevladin sektor slažu se da je društvo spremnije da se uhvati u koštac sa nasiljem u porodici i da se naročito donošenjem zakona protiv nasilja u porodici stvari polako menjaju na bolje u pomoći žrtvama nasilja. Što se policije tiče, mi zaista stvarno sad već mnogo više imamo sluha i imat ćemo ga u narednom periodu kada su kada je u pitanju prijavljivanje ovih i ovakvih slučajeva. I tužilaštvo i sud naravno reaguje, zaista su to uglavnom zatvorske kazne, vrlo malo ima uslovnih osuda, da ne kažemo da gotovo da nema odbačaja, onde gde naravno podnesemo kvalitetnu krivičnu prijavu sa dovoljno dokaza. I to je nešto što jednostavno mora da i u buduće bude trend i rada policije i rada tužilaštva i rada suda, ali će mnogo više morati da se uključe i drugi društveni segmenti i socijalni rad, i lokalna samouprava, i škole, i radne organizacije, da jednostavno deluju na svest ljudi da promene jednostavno taj nekakav svoj odnos prema tome da je njegova porodica, njegova stvar, da može da radi šta hoće i da za to ne snosi nikakvu odgovornost. Pogotovo ovde apelujem na decu koja su vrlo često indirektna do duše žrtva nasilja u porodici, ali Boga mi neretko i direktna žrtva nasilja u porodici. Ja moram da kažem da je pre svega evidentno da je društvena svest veća kad je reč o problemu nasilja u porodici u Srbiji i želim da verujem da su na tome najviše radile i zahvaljujući eto njima se nekako i pomeraju stvari u Srbiji, ženske nevladine organizacije, ali nije mali i doprinos upravo medija, jer su oni zaista saveznici u tom jednom važnom poslu kada je potrebno menjati društvenu svest. Ono što je evidentno jeste da Srbija, za razliku od nekog perioda pre 15 godina, ima sada na normativnom planu izgrađene mehanizme za zaštitu od nasilja u porodici, ali ono što sigurno svi znamo jeste da zakon sam po sebi, kada bude donet, jeste neophodan uslov, ali on ne rešava problem i problemi kod nas, nažalost, nastaju kada zakon treba primeniti. I ono što je evidentno jeste da ima nekih pomaka kad je reč o radu profesionalaca, policija drugačije reaguje, sada su oni obučeni za postupanje u slučajima nasilja u porodici, reaguju na primereni način u odnosu na neki period od ranije. Takođe ima nekih malih pomaka i kad je reč o primeni ovih zakonskih instrumenata zaštite, mislim pre svega na procesuiranje krivičnog dela nasilja u porodici. Zato je i poruka svih nadležnih institucija. Žene, žrtve nasilja nisu same. Imaju kome da se obrate za pomoć i ne moraju i ne smeju da trpe dugogodišnje zlostavljanje iza zatvorenih vrata svojih domova. Pa mora da se utiče, pogotovo vi sa medija, svakodnevno da utičete na svest tih žena, da se ta svest promeni u smislu da nema potrebe, da nema razloga, da nema svrhe da trpe pogotovo dugogodišnje nasilje. Sad je bar taj problem transparentan što se tiče i prijavljivanja i rešavanja. Toga su sve svesne, jednostavno treba da se osmele, da dobiju hrabrost, da prijave policiji, da prijave centru socijalne, da prijave bilo kojoj instituciji i da se tu onda obezbede naravno određene dokaze. Tu apelujem sada i na ono drugo građanstvo koje čuje, koje vidi, koje je u toku da se nešto tamo dešava, buka, galama, tuča, da dolazi komšinica svana modrena, ajde da baš budem i banalan kod nje i žali se što je muž uradio, ona ga, ba dobro, ništa, ajde, proći će. Znači da se to prijavljuje strane drugih građana, da se javljaju ulozi svedoka. Vrlo često ćemo tamo gde je psihičko nasilje u pitanju imati samo lične dokaze, a to su izjave koje u pravu imaju apsolutno istu i relevantnu snagu kao i materijalni dokazi, ali će nekada vrlo teško biti kad je u pitanju psihičko nasilje, kad muž omalovažava ženu, ponižava je, ali verbalno, da dokažete to kroz neki drugi vid, osim ličnog iskaza neke komšinice koja će da dođe i da kaže da dolazi kod mene vrlo često plakana ili muž ponižava pred drugima, maltretira i tako da. Znači, to je važno i bitno da se animiraju građani, s jedne strane da prijavljuju, s druge strane da budu aktivni učesnici, svedoci, da dokazuju postupak, da i oni prijavljuju ono što čuju. I ja lično mislim da ćemo mi stvarno ovaj problem
bar dovesti do neke granice normale. Mada ne želim da kažem da u nasilju uopšte postoji ikada ikakva normala, ali recimo ako to bude nešto gde su oni drastični slučajevi rešeni, opet je veliki pomak i znači jednostavno da te žene ohrabre one druge koje mnogo manje nasilje trpe ili gde je nasilje u začetku da se spreči. Jer ta prevencija će sigurno biti svima njima od koristi, a naravno i nama kao instituciji koja će imati mnogo manje uslovno rečeno posla kad je to u pitanju. Tako, ja moram da kažem da je rad prihvatilišta vrlo prepoznatljiv, ne samo u Južnoj Srbiji, uopšte u Srbiji, da vrlo često druge organizacije i institucije koje se bave tom problematikom traže naše mišljenje, traže konsultaciju, traže direktnu našu podršku, uključuju nas kroz razne konferencije slučaja, tražimo adekvatna rešenja. Ja sam lično vrlo zadovoljna u tom delu jer građani prepoznaju prihvatilište kao mogućnost zaštite od nasilja, vrlo često se javljaju, dolaze građanke i građani koji nemaju potrebu da budu smešteni u prihvatilištu, prosto im je potrebna neka informacija, žele da saznaju na pravi način kome šta i na koji način mogu da se obrate i šta mogu da očekuju od drugih institucija. Tako da ja nisam nezadovoljna i smatram da su žene poprilično osnažene, da su sve manje spremne da trpe drastične oblike nasilja, da na neki način mislim da još neke tu stvari mogu da se poboljšaju u smislu informisanja građanki i građana da prihvatilište postoji, da postoji i drugi servisi i institucije kojima mogu da se obrate i ja to smatram jednom jako, jako ovako pozitivnom stvari. Pored svega onoga što smatram delom svakodnevice ili etnosa življenja i rada. Ipak znači... Naravno, nikako. To je zapravo poruka da svima koji su izloženi nekom obliku porodičnog nasilja ne treba da trpe, prosto ne da veruju, nego jednostavno postoje mehanizmi i načini da zaštite sebe i svoju decu. Bez obzira da li se radi o ženama, da li se radi o starim licima, osobama sa invaliditetom, na kraju krajeva ja ne negiram da i muškarac može biti žrtva nasilja, obraćaju nam se u mnogo, mnogo manjem broju, ipak moram da kažem, 89% žena jeste žrtva nasilja u odnosu na muškarca, ali svejedno, ne govorim o žrtvi kao nekom polnom biću, jednostavno kogod je žrtva treba da prijavi nadležnoj instituciji ili se obrati nekom iz sistema zaštite. Iskustva iz regiona jugoistočne Srbije pokazuju da su, nažalost, prihvatilišta za žrtve nasilja neophodna i da su u gradovima gde postoje stalno popunjena. U Zaječaru je prihvatilište otvoreno od 2005. godine i od tada je smešteno oko 400 žena iz Zaječara, Bora, Negotina, Sokobanje. Kako kažu zaposleni u ovoj instituciji, poražavajuće je da žene ovde dolaze nakon decenija trpljenja zlostavljanja. Imamo baš baku koja je 38. godište, jednu ženu 48. godište, koja je trpela nasilje 50 godina, što je jako žalostno. Trpeti nasilje toliko godina nije baš za pohvalu. U Zaječarskom prihvatilištu često su smeštene i žene iz okolnih zemalja. Imamo jednu Rumunku, 4 meseca je bila pod ključem, mislim, mi joj se divimo sa devojčicom od 4 godine. Živeti pod ključem 4 meseca stvarno je jedna velika tragedija. Toliko je ona to hrabro podnela, jednostavno imala je svoj cilj u životu i želela je da se otkači tog čoveka. Taj čovek je stvarno jedna neuravnotežena ličnost. On je bio u legiji stranaca, imao je, ja mislim, 10 deteta da ima. Bio je oženjen i Japankom i Poljakinjom i Rumunkom, tako da je baš jedna ličnost za posmatranje. I iskustva iz Zaječarske sigurne kuće govore da se model nasilja prenosi sa generacije na generaciju. To ili su deca alkoholičara, ili isto nasilnika, otprilike se priča ponavlja. Evo sad što imamo tu ženu u kući,
što je muž maltretira. Njegov otac je ubio majku, pa je ubio sebe. I sad on to nasilje prenosi verovatno na svoju ženu. Jer gledajući, on nije bio mali, on je bio ženjen. Kad je to otac uradio, iz ljubomora, i sad se ta ljubomora pojavljuje i kod njega. I on sad tera ženu da priča ona šta se desilo negde 74. godine, ko je nju vozio kolima, gde su oni sve išli, mislim. To je neka patologija koja ide s kolena na koleno, verovatno. Jer živeti u takvoj, nešto genetski se prenosi, a nešto istečeno. U Zaječarskoj policiji kažu da praksa pokazuje da je najčešći uzrok nasilja u porodici u Zaječaru i okolini alkohol. Uglavnom ono što uvek napominjemo je da je najčešće kroz sve ove događaje, odnosno sve te radnje izvršioca tog krivičnog dela, bio prisutan alkohol kao jedan od uzroka. To je nešto što bih naglasio, jer koliko god da su te kućne svađe mnogo veće nego što se ove brojke pokazuju, kada dođe do nekog preterivanja, kada to pređe neku običnu raspravku i razmiricu, dolazi do nanošenja povrede i tako dalje, uglavnom su izvršioci u nekom alkoholisanom stanju. U policiji u Zaječaru kažu da im je veliki problem u rešavanju slučajeva zlostavljanja u porodici, što okolina, komšiluk, rođaci nisu spremni da pomognu žrtvi i zatvaraju oči pred ovim problemom koji se događa u njihovoj blizini. Česta i uopšte raširena pojava da građani uglavnom, kako to kažem, gledaju svoja posla, ne žele da se mešaju u druge stvari, pogotovo kad su porodične stvari u pitanju. Samim tim jako teško je i prikupiti dokaze za procesiranje ovog krivičnog dela, obzirom da su najčešće svi dokazi zatvoreni u tom krugu porodice. Znači, nemamo često materijalnih dokaza, žrtva se ne javlja lekaru, nemamo lekarski izveštaj, nemamo uverenje lekara o nekim telesnim povredama, najčešće samo dokaz imamo najbliže srodnike, komši i tako dalje, koji u velikom broju slučajeva žele da ostanu izvan toga, što nama jako puno otežava rad, a samim tim odmaže i žrtvi. Svrha svega ovoga bi trebalo da bude zaštita te porodice, da bi se ona očuvala, a ne podnošenje krivičnih prijava i razbijanje te porodice. Nažalost, upravo to je možda i efekat konačni, jer žene kada se jave sa problemom, to je problem koji traje već dugi niz godina i onda je jako teško vratiti tu porodicu na neki normalan kolosek. U Centru za socijalni rad u Zaječaru kažu da većina žena i dalje nema snage da prijavi zlostavljanje i godinama trpe nasilje partnera. Patrijarhalna sredina, tradicija, nasleđe i danas se odlikuju zatvorenošću i shvatanjem da su batine i dalje deo porodičnih odnosa. Reklo bi se da nasilje ima mnogo više nego što je evidentno kroz naše papire i kroz naše statistike. I dalje postoji veliki broj žena koje nisu spremne da iskorače. Imamo dosta veliki broj žena koje jednostavno dođu da pitaju, da vide koje su njihova prava, šta mogu pred zakonom, šta mogu pred državom, i onda tu stane, ne žele nikakvu podršku dalje. Neki se privremeno sklone kod porodice svog porekla, pa pokušavaju na taj način da uspostave neki normalan režim u svojoj porodici, smatrujući da će, eto, ako sad odu, malo suprug ili taj partner promeniti svoje ponašanje, preispitati neke svoje stavove. To se smatra nekom sramotom porodičnom ili tajnom. Ako je i neadekvatno reagovanje, kome se obrati, recimo, ukoliko se obrati nekom ili dođe žena u policiju, desi se, mislim, bilo i takvih slučajeva, kažu, pa dobro, to nije nasilje, šta udario te jednom, mislim, nije strašno, kao, vrati se, nema podršku srodnika, roditelja, prijatelja, onoga kome se obrati, i ona se vraća. Ili čak i sigurnih kuća se mnoge vraćaju nazad. Obrate se, budu neko vreme i vrate se. SOS telefon za pomoć žrtvama porodičnog nasilja u Vranju za poslednjih 6 godina pozvalo je skoro 2000 žena. U Centru za razvoj lokalnih usluga u Vranju smeštaju se žene i deca žrtve porodičnog nasilja iz Vranja, Vladičinog Hana, Surdulice, Bujanovca, Preševa, sa Kosova,
kao i pograničnih mesta iz Bugarske. U 2002. его казнили novčano i 2004. ponovo je prijavio. On tukao nesamomenu i čerku od prvog braka. Isto on plati novčano 700 dinara. A tukao nas sa smotkom, на коју полицајци рекоа со стаја мотка и меч кучи утепаш не само жену. Значи не даваше ми никакво слободу. Сви пари, ако он иду у печалбу, сви пари он чуваше при неговово брата, близу кучи, и он све оставляше код нега. Мој пасош, што преко граници, значи то едини документ со кој ја смела да бораем у Србију, још док не добила стален боравок, он носеше са собом, да би ја не отишла. У Вранју се 2008. године догодио један од најгнусних породичних злочина у Србији последњих деценија. Четвороструко убиство чланова породице Митић. Бобан Митић осумњичен је да је убио двоје малолетне деце, жену и ташту. A pre ovog masakra, ubijena Suzana Mitić je sa decom već dva puta bila smeštana u prihvatilište. Ostaje pitanje da li je najgore moglo da se spreči. Ta korisnica je bila kod nas sa tri deteta, dva su iz tog braka, a jedno dete je iz braka prvog. Tako da smo i tim i maksimalno ovdje. Ona je tako sarađivala sa njama i decu smo čuvali, vođeni lekaru i to. I onda pri izlasku iz naše ustanove, posle nekoliko dana se je desilo to ubistvo. I nama je to teško palo jer mi znamo kakva je bila, dva put je smeštavana, tako da nije prijatna situacija. Jeste da se trenutno žrtva nasilja izmešti iz porodice. Trenutno zbrinjavanje je to naša ustanova koje to pružimo. Ali vreme je stvarno vreme dugo za rešavanje tih problema. To ne zavisi od jedne institucije, nego je to lanac. I ako lanac se prekine negde sa nekom institucijom za taj, onda ne možemo da očekujemo rešavanje tog problema. Nažalost je mnogo dug period i nasilnik se šeta što imamo i probleme, dođe okolo tu i tako. Tako da je to još nerešivo i ipak mislim da tu za taj neka služba. Sva ova iskustva iz Niša, Zaječara, Vranja, ali i ostalih prihvatilišta u gradovima na jugoistoku Srbije pokazuju da je otvaranje regionalne sigurne kuće u Nišu preko potrebno i to što pre. 2010. je godina kada će prema odluci grada Niša regionalna sigurna kuća gde će moći da borave žene i deca iz celog jugoistočnog regiona nakon opsežnih priprema i biti otvorena.